Prvo što ću raditi, oljuštit ću 3 veća paradajza. Evo, oljuštila sam paradajz i tako ću odraditi i ostale. I ovako oljušten paradajz iseći ću na manje komade. Očistit ćemo ovaj središnji deo. I sav paradajz ću tako iseći. Iseckala sam paradajz i u šerpu sipam 50 ml ulja i sačekat ću da se zagreje. Na zagrejano ulje dodajem paradajz. Promešat ću i propržiti 5 minuta. Propržila sam paradajz 5 minuta i dodajem kilogram oprane i očišćene boranije. Promešat ću i pržiti još 10 minuta. Dodajem soli, 2 kašičice. Promešam i nastavljam da pržim. Pripremila sam čiste i oprane tegle i nakon 10 minuta krčkanja sipamo boraniju u tegle. I tako ćemo napuniti sve tegle. Napunila sam tegle i sada ću vrh tegle prebrisati sa sirćetom. U svaku teglu sipat ću po kašičicu 9% sirćeta i tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. U šerpu na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipam vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu, pustite da voda samo struji i pasterizujte 35 minuta. I nakon 35 minuta vadimo tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite da se potpuno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Koristite ih za kuvano jelo sa mesom ili kao prilog. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!